Ovo je prva mala dopuna vezana za televizijske časove, verovatno ste pažljivo pratili šta su nastavnice na TV-u pričale i u jednom delu je ostalo malo nedorečeno, ja verujem da će to u narednim časovima biti jasnije prikazano, a to su komande koje su iz dela koji se zove upravljanje. Mi jesmo koristili ovu opciju čekaj, ali ono što je nama ovde interesantno jesu takozvane petlje ili komande za ponavljanje. Ako smo mi već ovde imali jedan od prethodnih zadataka da nacrtamo kvadrat, naravno ovaj početni deo za korišćenje olovke u Scratch okruženju je gotovo isti. Dovedem lik na sam centar, usmerim ga prema desnoj strani, obrišem ceo ekran, sačekam jednu sekundu, podignem olovku za svaki slučaj, uvek na početku programa izaberem boju, izaberem debljinu, znači neka debljina olovke bude 1, a ne onu drugu komandu koju ste često greškom birali, da se promeni debljina za 1, ne, nego baš treba ova neka debljina olovke bude 1 i spusti olovku i spremni smo za crtanje. Znači sad kako pomeramo ovog lika, on će crtati, već ono šta mi želimo. I evo, ako smo već ranije koristili neki program koji je trebao da nacrta nam kvadrat, išli smo napred 50 koraka, kada se to završi zarotiramo se u desno, znači 90, pa onda smo ponovo išli 50 koraka, ponovo se zarotirali za 90 stepeni. Naravno ja sad ove prve dve, odnosno 4 komande mogu da umnožim i u suštini evo sada automatski do duše se pusti, ali pustit ću ponovo ovaj program, znači on će meni nacrtati ovaj kvadrat koji je iza. Naravno ono što je ovde nezgodno jeste ta brzina, mogu naravno da ovde između ovih komandi stavim ovu opciju da sačeka 1 sekundu, čisto da bi nama bilo lakše da uočimo šta se dešava trenutno na ekranu. I ono što sada siguran sam da uočavate je sledeća situacija. Šta ako treba da nacrtamo neki šestougaonik ili sedmougaonik, desetougaonik, znači koliko bismo ovih jednoličnih komandi imali jedno za drugo. Evo sad ću ovo izdvojiti sa strane i uočit ćete ovako. Ovo su segmenti koji su potpuno jednaki. Idi 50 koraka, zakreni se, čeka 1 sekundu. Idi 50 koraka, zakreni se, čeka 1 sekundu. Ono što ću upravo ja sad iskoristiti jeste sledeće. Da ne bih 4 puta ponavljao, ja ću iskoristiti ono što imam mogućnost i što će mi se u programiranju generalno pojavljivati u narednom periodu i narednih godina kad budete učili druge programske jezike, a jesu petlje koje se ponavljaju. Znači, ovo bih ja želeo, ovaj segment od ove 3 komande, da ponovim više puta. Naravno, ja ovo mogu da ponavljam zauvek, ali nema logike da ponavljam zauvek zato što bi to značilo da će ova mačka non stop da ide u krug i crtaće na istom mestu. To mi ništa ne znači, ali ono što meni znači jeste da ponovim pa koliki broj puta. Ovo malo pre sam video da sam imao 4 puta i ja ću ovo da ponavljam 4 puta, idi napred, okreni se za 90 stepeni, sačekaj 1 sekundu. I ja ću imati ovde nacrtan kvadrat. Program je gotov. Sad brzo mogu da menjam dimenzije ovog kvadrata. Mogu ovu vrednost da smanjim, odnosno da ubrzam crtanje. I to je otprilike ono što će, kažem, nama biti u narednom periodu interesantno jesu ova ponavljanja.
Sad, ono što postoji kao mogućnost jeste ponavljanje unutar nekog ponavljanja. Recimo, ako ja želim sada da ovde promenit ću, recimo, hoću da nacrtam pravilan šestougaonik, znači 6 nekih strana. Sad, ja ono što znam, a ja ću vam ovu tabelu i postaviti posle, da bi se nacrtao šestougaonik, ja treba da se zarotiram ovde za 60 stepeni. I naravno, ovo treba onda da ponovim 6 puta. Znači, idi napred, 100 koraka, zakreni se sa 60 stepeni, pa idi napred i tako dalje. I evo, pokušat ću da ipak smanjim, odnosno povećam ovo čekanje, da uočim kako to ova mačka nacrta ovaj pravilan šestougaonik. Ono što morate voditi računa samo jeste da ne izađete van ove scene što se tiče dimenzija, jer onda može da se desi da ne nacrta pravilno ovaj šestougaonik. Evo sad ćete vidjeti ako stavim neku veću vrednost i nacrtam, krenem izvršavanje programa, kad dođe negde na ivicu, naravno ovaj lik na ovoj pozornici, on neće uspeti ovih 200 koraka da iscrta i staće tu, ali će nastaviti dalje 200 koraka i kao što vidite ovo baš ne izgleda kao pravilan zatvoreni šestougaonik. Znači vodite računa o ovim vrednostima ovde, ali siguran sam da neke od ovih vrednosti možete testiranjem doći do vrednosti koja će stati lepo na ekranu. Svakako, evo, nemojte, ako ste već na centru, nemojte prelaziti vrednost 100 i bit će sve u redu, bar što se tiče, evo, ovog šestougaonika. Dobro. Ono što sam još želeo da prikažem jeste, a šta ako mi želimo da iscrtamo ovde neku figuru? Figuru koja se recimo ponavlja 10 puta u nekom krugu. Evo vidjet ćete ovako. Ja bih sada uradio sledeću stvar. Nešto želim da ponovim 10 puta. Evo ovako. Znači ovo ide prvi put. Umnoži. Ali pre nego što ponovim sledeći put, ja bih hteo da se rotiram za određeni broj stepeni. I pošto je ceo krug 360 stepeni, a ja bih hteo da nacrtam 10 nekih ovakvih oblika, ja bih to trebao onda da se za svaki taj oblik, pre nego što krene da se on iscrtava, da se zarotiram 10 stepeni. Izvinjavam se, ne 10, nego 36. Pošto je 360 podeljeno sa 10, 36 tačno. Evo sad ću ja samo pustiti ova dva oblika, vidite šta želim da dobijem. Ovo je naravno prvi oblik. Zarotiram se za 36 stepeni i nacrtam drugi oblik. Evo ovde je sad program kraj. Ja bih želeo, znači kao što su ovo jedan nacrtan, drugi nacrtan, da nacrtam još 8 komada, znači 10 ukupno na celom krugu, da bi dobio eto neku figuru koja ima onako interesantan oblik. I ja ću to uraditi na ovaj način. Ostaću ovaj deo koji meni u suštini crta jedan šestougaonik i rotiram se za 36 stepeni. I ovo ću da ponovim onoliko puta koliko je meni potrebno, a ovde je meni potrebno 10 puta i onda ponovo iz upravljanja uzimam opciju ponovi 10 puta i ubacujem ovaj ovde segment koji treba da se ponavlja 10 puta. Znači, kako razmišljate ovde? Znači, prvo, da kažemo prvi put, kada ovde ulazi program, on će 6 puta ponoviti ovaj ovde segment od ove 3 komande, a to će upravo značiti nacrtan jedan šestougaonik. I onda kada završi tih 6 linija, izlazi iz ove petlje, izlazi iz ovog ponavljanja i uradi okret za 36 stepeni.
A ovde, kad ja kažem da uradi to 10 puta, znači on ulazi prvi put u ovu petlju veliku, što se ponavlja 10 puta. Pa onda ovde ulazi u ovu manju petlju, uslovno rečeno manja, koju treba da ponovi 6 puta, to znači da iscrtava jedan šestougaonik. Kad nacrta jedan šestougaonik, izlazi iz ove unutrašnje manje petlje, okrene se za 36 stepeni i ponavlja ovu petlju ponovo. Sada se ovo ovde ponavlja, ali sada ovaj lik zakrenut za određeni ugao i on će na potpuno drugom mestu da nacrta ovaj oblik. Evo ja ću pokušati sada malo do duše da ubrzamo, da vidimo kako to izgleda. Evo neki poseban oblik. Možemo malo da zakomplikujemo. Šta ako bih ja želeo da se ovde u ovom krugu pojavi recimo 360 ovih oblika? To bi značilo da ja moram 360 puta nešto da ponovim. Ali je poenta da se ovaj ugao rotacije sada više nije 36, nego ako je ceo ugao 360, a ja želim 360 puta da mi se nešto nacrta, znači ovaj ugao za koji treba da se rotira posle jednog nacrtanog oblika treba da bude 1 stepen. Pustit ću sada program. I tako 360 puta u krug. Ja ću vam samo pokazati jednu mogućnost koju imate ovde u programu, uključi turbo način rada i sada ovo iscrtavanje ide daleko brže. Ili ovde na ovom mestu čekanja broj sekundi stavite 0 i evo, završeno za čas. Naravno, evo, isključi turbo pa pusti još jednom, bit će malo brže, ali uočljivije. I tako ceo krug. Ajde ovako, da ipak bude malo ređe ove figure, da bude 180, znači treba nam onda 360 podeljeno 180 je 2. I da vidimo kako će to izgledati sada. Uključujem turbo. Evo, završeno. Dodat ćemo još neke stvari koje mogu biti interesantne. Ovde, posle iscrtavanja jednog oblika, jednog šestougla, znači u smislu ovaj deo koji ubacujem, znači ovde, pre nego što se okrene. Ja ću kazati iz opcije olovke da promeni boju olovke za nekih 10 cifara. Šta to znači? Spektar boja, nastavnica na TV-u je to pokazivala, ima određene brojeve, znači od neke broja 1 pa već do koliko to ide i vi možete promeniti nijanse ovih boja tako što ćete ovo menjati za određeni broj. Šta znači praktično? Kada se nacrta jedan ovaj oblik, evo šestougao, pre nego što se zarotira za 2 stepena i krene iscrtavanje sledećeg, boja će se promeniti, neće više biti zelena. I očite naravno sada potpuno drugačiji spektar boja koje se menjaju na svaki novi oblik koji se ovde iscrtao. Ovo mi dalje izgleda previše gusto. Evo sad ćemo probati onda da nacrta ipak 90 nekih oblika. Ili da ovaj recimo broj promene za boju, evo bude neki drugi broj. Primetit ćete razliku u nijansama koje se menjaju. Naravno, najinteresantnije bi bilo da tu bude broj 1, tako ćete dobiti boje koje su približno
u nijansama jednake, znači od neke zelene, pa tamno zelene, plave ljubičaste i tu će otprilike biti neki kraj. Poenta, znači, ove priče iz kornjače grafike, mi smo ranije već radili u smislu taj niz, odnosno olovka, otisak olovke koji ostaje iza lika, ali meni je ovde sada bilo važno u ovom kratkom segmentu da pogledamo kako da neke stvari pojednostavimo. Zamislite sada da treba da nacrtate neki 10 ugao, pa sad 10 puta da ponavljate neku komandu. Programi tada postaju komplikovani, postaju veći, glomazniji i kasnije je jako teško pronaći greške u takvim programima. Baš iz tog razloga mi koristimo ovaj deo iz upravljanja koji se bavi određenim ponavljanjem ili ponavljanjem zauvek ili ponavljanjem za određeni broj puta. To je ono što mi u programiranju zovemo petljama i evo ovde o tome bilo reči. Hvala.